televiziju Most. Dobroveče svim uvaženim gledalcima emisije Ekstremi televizije Most širom planete Zemlje. Hvala YouTube-u što nas svaki naš sugrađanin i građanin sveta i kako god želite može pratiti u svakom kutku planete Zemlje i izazivamo interesovanje. Zadovoljni smo zbog toga. Piše u uglu predizborni program. U zemlji Srbiji možda to ne treba ni skidati jer je stalno nekakva kampanja. No, nije vreme za šale, situacija je krajnje ozbiljna, ali ozbiljni su i moji večerašnji sagovornici i sa zadovoljstvom ću ih predstaviti. Sa moje leve strane Borivoje Rašuo, pesnik, politikolog, nekadašnji ministar u vladi Republike Srpske Krajine i predsednik političkog saveta Treće Srbije, kandidat Treće Srbije na listi za republičke izbore, listi Narodnog saveza na čijem su čelu Miroslav Parović i Vladan Glišić. Gospodine Rašuo, šteta je što ste tek sad prvi put u emisiji Ekstremi, ali valjda nismo toliko ostareli da nećemo imati vremena za još mnoge nastupe. Naravno da hoćemo, pre svega dobroveče vašim gledalcima. I ovo kada ste pomenuli oko predizbornog programa, zaista ključna je stvar oko ovih izbora što se malo naglašava da je reč o vanrednim izborima. Nije reč, dakle, o redovnim izborima i to njih bitno karakteriše i sa stanovišta praktično političkih razloga i implikacija, konačno i sa stanovišta nekih teorijskih stvari o kojima bismo mogli nešto kasnije da progovorimo. Hvala vam što ste me pozvali. Hoćemo, progovorit ćemo, naravno, na ozbiljan način. Sa moje desne strane pozdravljam predsjednika Komunističke partije Josipa Jošku Broza i kandidata ove partije na listi Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije, Josip Joška Broz, ne prvi put na televiziji Most. Ja sam već u jednom davnoj kampanji vodio razgovor sa njim u ovom studiju. Joška, hvala vam što ste pronašli vreme i pored mnogobrojnih nastupa za uvažene gledaoce televizije Most. A za gledaoce uvek treba naći, jer mnoge priče se šire, razne priče, neistine, ovo ono, prema tome bolje reći u oči ono što imaš, nego da pričaju iza leđa i takve stvari. A čućemo naravno i naše uvažene gledalce, Josip Joška Broz sa moje desne strane, sa moje leve strane Borivoj Rašuo, spremni radi da učestvuju s vama u direktnom dijalogu, bez cenzure, bez kompromisa. Ako treba, samo vas molim da očuvamo hladnu glavu i kulturu dijaloga. Potrebno nam je to u ovim vrućim predizbornim vremenima. 021-662-3157, ali nešto pre 22 časa. Najpre ćemo dozvoliti gostima da razviju dijalog u studiju. Gospodine Rašuo, nije bilo predviđeno i nije bilo planirano, ali bio bih krajnje neodgovoran i neozbiljan da i vama i Joški ne postavim pitanje u uvodu vezano za terorističke akte. Vidimo naslove u štampi. Možda je malo senzacionalistički, ali nažalost nije daleko od istine. Evropa u ratu i sve ostalo. Kako sagledavate tu situaciju i vi lično i kao politikolog i iz ugla Treće Srbije i da li nas mogu smiriti takođe naslovi i neki zaključci analitičara da Srbija nije meta i tako dalje i tako dalje? Ja sam u ovoj celoj situaciji oko terorističkog akta u Briselu zapazio dva naslova i dve izjave. Jedna je izjava predsjednika Rusije Vladimira Putina koji je rekao da treba osuditi taj varvarski čin i zaista je reč o varvarskom činu koji očigledno je ne bira sredstva da bi postigao neke svoje ciljeve ili u najmanju ruku omeo jedan normalan život i razvoj Evrope i drugih naroda u svetu. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija koja
malo baca svetlo na odnose snaga. Izišla je kroz jedan naslov u nemačkim novinama gde se kaže da su teroristi napali državu od pola milijarde ljudi. To je vrlo indikativno da nekolicina terorista, koji naravno nisu sami, za njih postoji ogromna organizacija koja to radi, je uspela da napravi pometnju ne samo u Belgiji nego u celoj Evropi. I ja bih ovde možda smelo zaključio da je arapsko proleće, koje se desilo nedavno, zapravo donelo jesen Evropi i da će bezbednosna situacija u Evropi, mada nisam sasvim siguran koliko imam kompetencija da sudim u tako krupnim stvarima, o stvarima koje se tiču drugih naroda, ali se tiču naravno i nas, jer i mi smo deo te Evrope, a nešto ću kasnije reći i kako na direktniji način se tiče nas, da je promjena spoljne politike evropske zapravo nešto što će doneti potpuno drugačiju situaciju u svetu i oko terorizma i oko nekih drugih stvari koje se tu dešavaju na relaciji između Evrope, Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, pa i samog arapskog sveta. Globalizovao se svet mnogo. Ja bih podsjetio u ovoj prilici da je Radovan Karadžić na čelu Republike Srpske vodio borbu protiv ideologije iz islamske deklaracije. To je jako značajan moment. Nedaleko od Brisla, sutra se Radovanu Karadžiću neslučajno na dan agresije NATO-a na Jugoslaviju, tada Saveznu Republiku Jugoslaviju, pre svega naravno na Srbiju, jer je Crna Gora vrlo brzo izišla iz tog sukoba, odnosno tog rata, da se njemu sutra izriče presuda. Ja ne bih hteo ovde da nagađam kolika će ona biti. Ona svakako neće biti nimalo naivna i ona će zapravo uspostaviti dva aršina na jednoj stvari. Na jednoj strani vi s razlogom, s punim pravom osuđujete terorističke akte islamske države koja je stala iza toga, a na drugoj strani jednom lideru pre 25 godina, vođi Srba u Bosni i Hercegovini, kasnije Republici Srpskoj i predsjedniku Republike Srpske, donosite presudu u istoj toj borbi protiv te iste islamske države koja je tada već bila u začetku. Ona je sad dobila, naravno, svoje potpuno druge okvire i obrise koji, moram priznati, zabrinjavaju. I ja ne bih bio potpuno spokojan u situaciji kada se puca u Briselu, Parizu, sutra ko zna gde, da smo i mi u Srbiji sasvim sigurni. I izjava predsjednika Rusije, Vladimira Putina, da to još jednom podvuče, da je reč o vardarskom činu koji treba osuditi, je nešto sa čim bi se ja u potpunosti saglasio, ako to nije pretenciozno. Zahvaljujem i slažem se da nikad ne treba u ovakvim okolnostima nakriviti šešir i biti bezbrižan, već treba maksimalno podići sve aspekte bezbednosti koliko god je to moguće. Joška, ja znam da biste vi komunisti rekli da je sistem eksploatacije takav da se stvara nesrazmera u svetu i da su koreni problema i u tome. Ali da ne bih razvijao pitanje u tom smeru i da se ne vraćamo na starog dobrog Marksa, pružit ću vam priliku da iz ugla komunista obrazložite kako vidite ovo nasilje u srcu Evrope i kako se to sve odnosi i na našu zemlju. Da vam kažem, svako normalno će da osudi jedan takav akt. Ali taj akt je proizvod svega onoga što su oni koji su doveli do tog akta u stvari krivi. Nisu oni sami se samoorganizovali. Ovo je sve proizvod i onog... Nije teroristički napad na Libiju gde su bez ikakvih napali legitimnog predsjednika države. Nije teroristički akt što su napali nas i bombardovali 78 dana. To nije teroristički akt. Ovo je sad teroristički akt. Ali sami su to tražili. Sami su to organizovali.
Nije to tek tako napravljeno. Mi ne verujem da ćemo imati s tim probleme, ali mi se nismo zamerili ovim izbeglicama, nikome, čak smo ih primili, lepo ih dočekali, lepo ih ispratili. Ja se bojim samo kod nas da oni koji su oni školovali, a toga koliko imam informacije ima po Bosni dole tih vehabija, da oni nešto ne izazovu ili da nešto u Sandžaku ne izazovu pod njihovim nekim jurisdikcijama, pa će pripisati to teroristima ISIS-a ili šta ja znam. Ali mislim da mi ne bi trebali da imamo nekih većih problema. Ali je problem u tome što kad god se tako nešto dogodi, svi osuđuju. Ali zašto nije kako je jedna teroristička organizacija uspela da unese na aerodrom toliku količinu eksploziva i eksera koji su bili u tome? Ja sam radio u toj službi, znam. Danas postoje eksplozivi koje je jako teško otkriti i sa najsavremenijim aparatima, ali ove stare sve eksplozive, postoje aparati koji veoma lako otkrivaju eksplozive, da ne govori metal, kalašnjikov, kako je to unešeno na aerodrom. Znači da službe ne rade svoj posao. Znači da službe nisu radile svoj posao. To je organizovano, to je pripremano, nije to moglo za jedan dan, to otprilike znam kako je ušlo, s druge strane je ušlo. To se tako radi, onda se to doveze tamo gdje dolaze stvari, onda neko to nabaci na onaj kružni tok gdje stvari idu, preuzme i tako je to najverovatnije ušlo i tako je završilo. Ali sada svi govorimo treba pojačati mere bezbednosti. Onda to ceo svet, to će se nastaviti. Oni imaju metode, oni imaju sve moguće. Evo sad najnovije što sam dobio neku informaciju da u Libiji banane, ubacuju HIV virus u banane. To je isto terorizam. I onaj akt na stadionu što je bio sa onim dronom, to je za mene terorizam. Šta da je u tom dronu bilo 300 grama nekog praška koji bi prosuli i završili sve. I taj narod bi tamo stradao. To su sve greške službi. Ali pozadina nije to, pozadina je negde izvana, nisu oni tek tako. Te ISIS-ovce neko je napravio. Ja sad kad su krenuli malo pa se ojačali, ali to je uvijek tako u svetu, dok malo ne ojačaš, onda okreneš onome ko ti je tata leđa, i onda se to događa tako. Ali to je sramota za svet što dozvoljavamo to i vidjet ćete sad sljedeće poteze koji će, dešavat će se toga sve više i više. Ili je tehnologija daleko otišla, njih ima sada svuda, ne možete ih prepoznati, to vam je, drugo je to kad vi u jednom gradu u Nemačkoj vidite jednog obojenog građanina. Ali sad su, kad su svi tu, šta vi znate ko je ko? Šta ko nosi, šta ovo? Tako da mislim da je to tek početak onoga što će se događati kasnije. Zahvaljujem. Gospodo, ovo iziskuje celovečernju emisiju, ali građani Srbije od mene očekuju i pitanja vezana za vašu političku ponudu. Pa možda je primjereno, s obzirom da smo u ovom sastavu večeras, postaviti pitanje gospodine Rašu, ima li istinske podele, a pitam vas to i kao politikologa, na srpskoj političkoj pozornici, na levicu, desnicu i centar, i pitaću to i Jošku, i gde precizno pozicionirate vaše partije i vaše koalicije, ako hoćete. Vi ste u uvodu rekli da držimo nivo dijaloga. Naravno da ćemo ga držati. Što se mene tiče, to nije sporno. Ja verujem da bi uzavrelija atmosfera bila 80-ih godina i 90-ih, ali tad to nije bilo moguće jer kada su komunisti bili na vlasti, drugi niko nije mogao govoriti osim njih. Sada su se prilike u Srbiji na sreću popravile i treba razgovarati o svim temama i naravno svemu dati odgovarajući značaj, sadržaj, oceniti, vrednovati i konačno izneti svoj stav. Oko pitanja levice i desnice, odnosno da li to postoji. Ja verujem i imam i teorijske uvide u to koliko mogu da pratim, a sada je to preko interneta dostupno, da je podela na levicu i desnicu 19-vekovna podela u politici, da je ona istrajavala u 20. veku
do negde 70. godina 20. veka. Od tada pa na ovamo, a u 21. veku u kome se mi nalazimo, ta podela više nije relevantna. Zašto? Zato što klasične teme levice i desnice nisu više do te mere isfiksirane. Prosto je složenost života i njegovo obogaćivanje doprinelo da se brišu te razlike. Jedino je se sada uspostavlja razlika na bazi akcentuacije. Da li će neko više akcentovati na jednu temu ili na drugu društvenog života. I prema tome bi se moglo ocenjivati da li neko pripada po klasičnom obrascu podele levici ili desnici. Evo recimo, ako danas pogledamo koalicije koje nastupaju na ovim izborima, tu je najkarakterističnija lista koju predvodi Aleksandar Vučić. Koalicioni partneri Aleksandra Vučića bi mogli odgovarati, pošto mi spadamo u ljude koji su živjeli u nekom vremenu ranijem, koji se sećaju, to je bio gotovo Narodni front. Od najlevljih snaga do krajnje desnih snaga. Kako je moguće da se pod jednim političkim kišobranom, pod jednom političkom platformom okupe te snage, osim ako nije reč o borbi za vlast ili pokušaju da se pridobije što veći broj glasova, što je sasvim prirodno na izborima, a da se te leve i desne političke orijentacije naprosto brišu. Ono što verovatno se očekuje i u pitanju ste i postavili, da li je koalicija Narodnog saveza Glišić-Parović, složno za Srbiju, bliža desnom ili levom političkom polju. Naravno da je bliža desnom političkom polju, ali ja bih imao tu rezervu i izrazio bih prosto kroz ovaj razgovor do kraja bi doveo u pitanje tu podelu, ali kada sedim sa gospodinom Brozom, nije teško biti desno od komunističke partije. Naravno. Evo još kad tog pitanja vidimo da i da kažem gospodin nešto, Dačić insistira na levici. Ovo je prvi put da neko od komunista se nađe uopšte na listama bilo koje partije ovde. Mi smo smatrali da jedina partija s kojom bi mogli, koja je na tom putu i nastala, to je socijalistička partija, na kraj krajeva to je naše dete. To je dete komunističke partije. Pa ja ne znam da li bi neko rađe išao uz do komšiju za partnera ili svoje dete, normalno. Ali druga stvar koja postoji, to je što ovo prvi put se nešto novo događa na političkoj sceni u Srbiji. Pogledajte vi ove sve druge partije. Pogledajte parlament od 2000. godine. Sve su isti ljudi, samo su na drugim mestima. Kad će ovaj narod jedan put da shvati da je to sve igranka? Nema tu ni levih, ni desnih, ni srednjih, nikakvih. To je samo interes. To je samo interes u pitanju. Ako jedan predstavnik penzionera odbije 12 mesta u parlamentu da bi prišao nekome ko mu daje 4 mesta, ali mu daje mesto potpredsjednika vlade, daje mu za sina mesto za direktora pošte, drugi sin mu radi u privrednoj komori, ne znam je li ima ženu ili nema, verovatno će i to sve da zapisuje, sekretaricu i to u parlament. Jel to nije interes? Čisti interes. A šta je sa nama penzionerima koji smo prisili? Ova država je na nama sada rešila monetarni svoj sistem i problem, uzevši nama penzije. Država bila uopšte u pitanju. Ali mene samo čudi da ovaj narod jedan put ne vidi da su to sve isti ljudi. Da su to sve isti ljudi što se kreću u tim većim strankama. I onda kad se pojavi, ne znam, ovako neki patriotski savez ili šta ja znam, onda gledaju kako da ih uguše. Ili bilo koja partija, ova manja, koje je teško da mogu da prođu pored njih. Jer oni idu po Srbiji, to vi u Vojvodini vrlo dobro znate, iako se o tome ne priča. Ovo što se događa u Vojvodini je samo početak onoga. Vi znate da idu ljudima po kućama noću da im prete, da idu po kafanama da prete. Crni džipovi obilaze Vojvodinu. Na drugu stranu idu kamioni koji dele robu. Zašto?
Ljudi se prodaju, dotrali su nas do siromaštva, da bi mogli da kupe glas jednog čoveka za nekih džak brašna. Ili 5 kila šećera, ili kilo soli, ili 10 evra. Dokle smo mi dogurali? Kakva je to politika da ti kupuješ glasove? Pogledajte ovo sve što se događa u parlamentu. To su isti ljudi, samo ih jedne godine vidiš u ovom delu, iduće godine su u ovom delu, onda vidiš jedne su ovde, drugi su ovde, samo su se podelili, pola su ovde, pola su tamo, ali to su sve isti ljudi. Ovo je prvi put da će komunistička partija imati nekoga i u vojvođanskom i republičkom parlamentu. Normalno je da smo mi morali, nego smo hteli u cilju opstanka partije, u cilju razvitka uopšte jednog socijalističkog sistema. Ja nisam mogao se odreknem imena komunista. Ali da budemo jasni, mi nikad nećemo, niti smo bili blizu komunizma. To je socijalizam, neki koji je dostignut. Komunizam je u Izraelu, gde su kibuci, gde ti čist komunizam. To je pravi komunizam. Radiš koliko možeš, uzimaš koliko ti treba i ne treba ti ništa. Nemaš platu, ali odeš u prodavnicu, treba mi toliko, toliko, toliko. Uzmeš i nosiš kući. To je pravi komunizam. Mi to nikad nećemo dočekati. Ali zato moramo da se izborimo da ovaj narod na neki način dovedemo do nečega da bi mogao normalno da živi. Mi imamo programe za to. Ali to niko neće da čuje. Zato što nekome to ne odgovara. Uništili smo u Vojvodini poljoprivredu. Dali smo ovima da prave staklenike. Pa neće oni tu robu da prodaju na domaćem tržištu, nego će da izvoze napolje u Arapske republike. A mi ćemo opet boflu robu da uvozimo iz Evropske unije i ovu GMO hranu i meso koje mi isteklo. Uzeli su ljudima, znači, tu zemlju, uzeli su fabrike, uzeli su vode, uzeli su sve ono od čega može da se živi. Mi imamo jedan odličan program i nadam se da ćemo zajedničkim snagama sa SPS-om uspeti taj program da izguramo. Jer, znate šta, ako vi uvozite sve iz inostranstva, a izvozite sve svoje, a mi smo hranili pola sveta, ljudi moji, izgradili smo zemlju iz pepela, napravili smo sve ono što od igle do lokomotive fabrike, sve. I sve smo imali najbezbedniju zemlju. Šta sad imamo? Zemlju koju prodaju tek toliko za nečiji ćar i ovo ono. Ja sam govorio za Fiat da će se ovo dogoditi i tačno je to bilo. Ja sam razgovarao s ljudima koji su mi rekli, to je fabrika koja je pokupila sve što je po svetu, zatvarala prodavnicu i onda je napravila tu fabriku. Sad kad su završili sa sklapanjem, doviđenja, prijatno. I sad idemo, molimo po Rusiji ovo ono, da li ćemo moći da isporučimo još koji komad i ovo ono. To vam je isto i sa Sartidom, Željezara. Kupili su je samo zato, pošto je razrušili su sve, mostovi, tenkovi, to je sve. Kad je to završeno sa pretapanjem, dajte nam $1. Ne znam, ne mogu da shvatim tu politiku, ali mi imamo jedan dobar program koji bi se na sve to odnosio. Ako uvedemo neku carinu na te uvozne proizvode, a to damo našem seljaku, onda i njemu će se više isplatiti, jer ova evropska roba ne valja ništa, a to što je jeftinija ne čini bolje ni zdravlje, ni meni, ni bilo kome. Ali moramo povesti računa o našim ljudima i o našem zdravlju. Zahvaljujem. Evo, gospodin Rašo, gospodin Broz je već anticipirao moje naredno pitanje u određenoj meri, a ono se odnosi na ključne programske tačke. Malo jedna emisija, naravno, za sve detalje, ali koje su ključne programske odrednice s kojim vaše koalicije, u ovom slučaju Narodni savez, Glišić-Parović, nastupa pred biračima u Srbiji, da se za sad zadržimo na tom nivou, a kasnije ćemo malo i u Vojvodini detalje. Narodni savez Glišić-Parović, složno za Srbiju, koji je, i to bih hteo da istaknem građanima koji će biti na listi pod rednim brojem 9, i da ako budu glasali za broj 9, postići će čistu desetku. Ja ih uveravam u to, a u nekoliko narednih poteza hteo bih i da kažem zbog čega će to biti tako. Prvo, Narodni savez Glišić-Parović
će pokušati da vrati dostojanstvo politici. Jer politika je postala zabran više manje prostakluka koji stvarno ide ispod svakog nivoa državnog razumevanja i ozbiljnosti. Tu je poprište nekulture svake vrste. Konačno videli smo ovde da je reč o politikama koje nemaju nikakvih dodirnih tačaka međusobno, pa evo recimo ja ne bih hteo preterano da govorim o drugim koalicijama, ali prosto politička napetost predizborne kampanje nalaže i tu vrstu govora u naravno krajnje odmerenim proporcijama. Zašto je po mom sudu, to ne mora biti tačno, stranka penzionera došla kod Srpske napredne stranke? Da bi bila pacifikovana. Jer ona ima šta da primeti oko smanjivanja penzija. Kada je ona u društvu političkom savezu sa onom političkom snagom koja je to kroz vladu i vladinu politiku sprovela, ona će biti pacifikovana. Otuda je i Komunistička partija Jugoslavije, gospodina Broza, kao rezervna opcija došla na listu Ivice Dačića. Znači, jedna negativna pozicija je proizvela drugu i tako u nizu. Narodni savez Glišić-Parović hoće da uspostavi dostojanstvo politike, da politika bude zasnovana i na znanjima. Naravno da ta znanja politička ne budu nikada na uštrb veštine, jer ja kao politikolog i magister političkih nauka znam da je politika dobrim delom i veština. I gospodin Parović, koga ja smatram, to kako god da se razume, jednim od najtalentovanijih srpskih političara danas, pred kojim je politička budućnost, za Glišića isto to mislim vladana, koji ja ih evo vidim, da neskroman budem, jednog Glišića kao predsjednika Srbije, a gospodina Parovića kao predsjednika vlade Srbije sutra, i mislim da bi to za Srbiju bilo dragoceno, jer bi oni uspeli da pokažu nešto što do sada nije građanstvo, što nije narod u krajnjoj liniji dovoljno shvatao ozbiljno, da nije sve jedno koja je politika aktuelna i kojom se politikom vlada. Onoga trenutka kada građani budu razumeli da u zavisnosti od toga ko vlada državom će on živeti na ovaj ili onaj način, od tog trenutka će se mnogo ozbiljnije pristupati glasanju i mnogo će se odgovornije svoj glas davati da bi svoju budućnost i svoju poziciju upravo u tom činu imao bar za jedan mandat. Glavne tačke programa Narodnog saveza su novi ljudi. Mislim da je to ključna stvar. Ovde su proigravane gotovo sve ideje političke. Ovde je, to sam jednom čuo od Dobrice Ćosića, Srbiji nikada nije nedostajalo ideja. Njoj je nedostajalo ljudi da sprovedu te ideje. Narodni savez Glišić-Parović, složno za Srbiju, još to jednom podlačim pod rednim brojem 9, nudi Srbiji nove ljude. Ljude koji nisu potrošeni. Neki ljudi u političkom životu Srbije danas meni više liče na politički vremeplov nego na aktuelno političko zbivanje. Ispred mnogih ljudi, odnosno ispod mnogih, bi trebalo da stoji potpis arhivski snimak. Da nisu aktuelni. Srbija naprosto traži nove ljude da bi odgovorili na stara pitanja i nova koja se postavljaju pred Srbiju. Ključno pitanje danas u Srbiji jeste spoljna politika. Ovde se licitira da li smo za ovo, da li smo protiv ovoga ili protiv onoga. Mi najčešće čujemo da smo protiv NATO-a. Sasvim razumljivo. Sutra je taj dan, pa i da nije sutra taj dan kada je krenula agresija na Srbiju,
moj stav bio jednako takav. Ne u NATO. Vladina politika ide također sa jednom negativnom odrednicom. Ne uvođenje sankcija Rusiji. Pa molim vas, ne možete vi državnu politiku voditi na negacijama. Vi morate da jasno kažete zašto ste. Da preuzmete odgovornost za to, da privučete ljude za tu politiku i da je naravno sprovedete. Jer ovakvom politikom koja je do sada vođena, gdje se prostakluk i najniži mogući nivo političkog rezonovanja i razumevanja stvari u odomaćio, pristojni ljudi su otišli odatle. Naprosto nisu pronašli sebe u tome. I ja verujem da će Narodni savez Glišić-Parović vratiti pristojnost u srpsku politiku, a time i ozbiljnost. Mi ćemo u svom programu, odnosno u nastojanjima da se predstavimo građanima, braniti identitetsku politiku. To nije nevažno. Ja pokušavam da ovim redosledom predstavim program Narodnog saveza, Glišić-Parović, Složno za Srbiju, a doći ću i do onoga od čega se živi, što bi se reklo u narodu, od same ekonomije. Identitetska politika je nešto što je jako važno da bismo mi na zemaljskom šaru bili prepoznati kao narod koji ima svoj jezik, svoje pismo, svoju veru i koji, s obzirom na stepen napada na te vrednosti, mi procenjujemo od kakvog su one značaja za nas. Srbi u okruženju, to je od vitalnog značaja za Srbiju. Republika Srpska je prioritetno pitanje. Ja ne bih hteo da pravim tu neku vrstu zabune ili nedoumica, ali ona postaje u velikoj meri unutrašnje pitanje same Srbije. To nije spoljnopolitičko pitanje. Jednako tako, Srbi u Crnoj Gori. Ja tvrdim da su danas Srbi u Crnoj Gori najobespravljeniji deo naroda. A da ne govorim o Srbima u Hrvatskoj. U okviru one države koja je bila u komunističkom označju od 45. godine pa nadalje, Hrvatska je stalno postavljala neke ciljeve, odnosno neke ultimatume Srbiji. Ja se sećam, kao mlad čovjek sam to pratio, sve odluke su bile donešene 7-1 užeg dela Srbije. 5 republika ostalih, 2 pokrajine i uži deo Srbije je bio uvijek na jednoj strani. To je ostalo u navici Hrvatskoj da i danas postavlja te uslove. Konačno sad se desilo paradoksalno, što kaže pesnik, tamo gde opasnost rađa se i ono spasonosno. Dobro je da oni zaustavljaju ta poglavlja. Oni i nerado i nevoljno čine nama dobro što zaustavljaju to. Ali sama ideja i namera u tom smislu je jako problematična. Konačno, ekonomija. Nas su naučili da, pazite, ja sam se čudio kao student, da mi izvozimo automobile u Ameriku. Sećate se, Jugo u Ameriku. A da uvozimo hranu, još tada. Srbija treba da proizvodi hranu, ono što može. Srbija, naravno, treba i da razvija industriju u meri u kojoj to može, komplementarno sa drugim zemljama, narodima, gde je to i kada je moguće. Srbija može biti, s obzirom na geostrateški položaj sada, i geostratešku i geopolitičku situaciju u svetu i neku vrstu napetosti između istoka i zapada, koja je trajna kategorija. Malo će se tu stvari menjati, od 18. veka na ovamo uvek to traje, da postane slobodna trgovačka zona i da to što bi se moglo nazvati nesporazumi i sukobi drugih bude pretvoreno u korist kod nas, u smislu trgovine. Gotovo da budemo jedna vrsta evropskog Hong Konga i da
izvučemo sve benefite iz onoga što su nevolje drugih, a za koje mi naravno nismo odgovorni, jer sukob između istoka i zapada nije od juče, niti on zbog Srbije. Srbija je najčešće taj sukob plaćala visokom cenom. Bilo bi, ovo je prilika, a Narodni savez Glišić-Parović tu priliku neće propustiti, a narodu i građanima poručujemo i mi se preporučujemo da ćemo uspeti to da iskoristimo na dobrobit svih građana Srbije i Srbije kao celine i da najzad vratimo autoritet Srbiji koji ona imala krajem 19. i početkom 20. veka kao međunarodni subjekt, kao faktor, a ne kao neko ko će biti moneta za potkusurivanje i da će se raspisivati tender negde u svetu, a ovde u Srbiji će se tražiti izvođači za taj tender, kako će se on realizovati bolje i jeftinije i gotovo da se pretvori u neku vrstu građevinske priče. Zahvaljujem. Gospodine Broz, druže, ja sam drug, još uvijek. Nekad sam bio gospodin, sad sam drug. Dobro. Kad smo već kod toga, kaže čak i Latinka Perović, druže Tito, ne mogu se uvijek ustupci tražiti od Srbije na njenu štetu po svedočanstvima konkretnim, tako da pominjali ste 7-1 glasanje i tako dalje. A podsetili se me sa ovim druže. Ima težinu to kad čak Latinka Perović kaže. Kako god bilo... Tek tad ima. Možete misliti kada ona to primetila, kako su drugi Srbi koji su morali da beže iz zemlje. Znate, malo čas je gospodin Broz ovde ili drug, kako god, rekao da smo imali uređenu, bezbednu zemlju. Pa ta bezbednost te zemlje je bila po cenu tolikih nevinih srpskih žrtava. U samom ratu i posle njega. Znate, to je visoka cena plaćena. Srbija je platila visoku cenu, ali ja ne bih hteo da trošim... Dobro, naravno. To je ipak... Asocirao me samo Joška svojim druže. Joška, koje su ključne programske odrednice s kojim nastupate pred biračima vi kao komunisti i koalicije? Mi imamo ključne odrednice, a to je borba za bolji život naroda i vraćanje svega onoga što je nekad bilo dobro, a to je znači domaća proizvodnja, učešće naše omladine u izgradnji, kao što su bile radne akcije, drugo poljoprivredu, zadruge. Mi bez zadruga ne možemo. Ne možemo. Mi ne proizvodimo robu za srpsko tržište toliko koliko bi jedan proizvođač koji radi za svoju okolinu, to je u redu. Ali za izvoz to mora 3-4 proizvođača, jer danas se to transportuje, transport je skup, znači što veća transportna sredstva i sve to. Hladnjače isto prešle su u privatne ruke, tu su mučke oko ovih tajkuna koji potlačaju, stavljaju jedno za Rusiju, idu višnja, trešnja, šta ja znam, jagoda sa crepom ispod robe i takve stvari. Ali naš program je takav da mi moramo da nekako povratimo neko dostojanstvo što smo imali nekada. Lako je pričati. Stalno iste priče, ali mi ne obećavamo ništa, jer ne možemo da obećavamo dok ne budemo apsolutno u vlasti. Sve su priče koje su počele od 80. godina, kad je počelo višestranačje maltene, pa do danas. Iste su priče, isti su ljudi koji pričaju, bili su u vlasti, pa to što su obećali nisu ispunili. Jel Dinkić i ono društvo obećavalo po 1000 evra da će Koštunica obećavali da će biti plate za godinu i po dana kad je posle pada Miloševića da će biti 1000 evra. Koji 1000 evra? Ni dan danas nisu ti. I čim dođu izbori, sve obećavaju. Ali mi nije jasno jednu stvar kako ovaj narod ne shvati da, ja razumem da obećavamo mi koji smo mali i šta ja znam njihovo ovo, ali stranka koja je na vlasti obećava i to ništa ne ispuni. Kako to? Jesu rekli, obećali bili da će krađu na prošlim izborima, koja je snimljena kamerom, da li je iko pokrenuo postupak za ono što se dogodilo u Zaječaru? Niko. Da li su sve te, i opet će krađe da budu. I opet će krađe da se desi. Budite sigurni u to. Mi to znamo. Mi znamo kako se to radi. Zašto nismo prihvatili od Rusa ponudu? Ja sam bio jedan od 7 potpisnika završne deklaracije iz celog sveta.
o izboru Putina. Obišao sam 50% biračkih mesta. Ali kod njih su kutije takve da ti nemaš. I drugo, nije listić ovaj što ti dobiješ, pa ti onaj napolju da popunjen, a ti ovaj prazan staviš u džep, izađeš napolje i daš mu i on ti da 20 evra ili 30 evra. Kod njih su A4 formata, ne može da se zgužve, jer gore ima kodirano i ulazi u mašinu koja odmah kaže glasač broj 333 je glasao. Nema krađe. Nema krađe. Pokriveno sve kamerama i to dva sistema, znači sistem izborne komisije Ruske federacije i izbor kontrolne koja je napravila studenti na pravnom fakultetu, koji su mladi, pomalo i disidentni i sve to. Znači, nema krađe. Zašto to nismo prihvatili? Oni su rekli, izvolite, evo, živ Toma Nikolić, bio tamo isto. Oni su to nama nudili ako nam treba. Znači, to je jedan način na koji se to radi. Ali program je osnovno da program mora se napraviti na nečemu što smo mi već imali. Nešto što smo dobro uradili, bez obzira ko je to uradio. Da li komunisti, da li DOS, da li ovi, ono. Znači, prihvatiti sve ono što je dobro, a izbaciti ono sve što je loše. Jer to što meni obećavaju da će mi biti bolje, ja od toga nemam ništa od tih obećanja. Ja živim od penzije od 18.000 dinara i ništa mi nije bolje nego što mi bilo pre 2 ili 3 godine kad su oni došli na vlast ili pre 10 godina kad su ovi bili na vlasti. Običan čovjek tako reaguje. Ali kad sam ja po Vojvodini, dosta provodim i po Vojvodini, kad sam ja ljude u selima video kako bunare po kontejneru u Vojvodini koja ima hrane koliko hoćete, a ljudi nemaju kome da prodaju, jer ona uveze tamo iz Kine džabaluk, sve, i domaća proizvodnja se uništa. Pa mi moramo domaću proizvodnju prvo da zaštitimo, moramo ekonomiju da zaštitimo. Jer vi znate da se dole na jugu Srbije bacaju na tone paradajza, krastavca, paprika, svega. Nema ni jedna fabrika, mi uvozimo kečap, a dole možemo da napravimo kečap, a da izvozimo. Ali to nekome ne odgovara. I dogod budemo imali političare koji ne razmišljaju svojom glavom za dobrobit ovog naroda, nego žive od ušiju i slušaju kako im se naredi iz inostranstva, mi nećemo ići bolje, da budemo načisto jasni. Neka kaže ko šta god hoće i nek se ljuti ko god hoće. Ali ako nama u svim glavnim institucijama sede stranci koji moraju da kažu tako, tako, tako i tako, ako mi moramo da pitamo Evropsku uniju da li možemo da prodamo našu železaru Kinezima, pa kakva smo mi to onda država? Jel vi znate da savezne organe, mislim ove republičke organe, vodi služba obezbeđenja američka. Znači, svaki posetilac kod bilo kojeg funkcionera se notira i zna se ko je kod koga išao. Ja znam i gde nose to uveče, koliko puta sam ih video. Kod američke ambasade, gore preko puta. Tu se donose svako. Otiđite pa vidite uveče oko 5-6 sati kad donese oni izveštaj ko je tog dana ušao u skupštinu, ko je ušao u sud, ko je ušao vamo, ko je ušao namo, gde god se legitimiše. Znači, to je to. Pa koja smo mi onda država? Koja smo mi onda država kad naše dete mora da razmišlja da li će po evropskim pravilima sutra da bude dete ili će da bude nešto što ne postoji? Nema više roditelji, nema više ovo, nema otac, majka. Mi to prihvatamo, mi to moramo da prihvatamo u Evropskoj uniji. O čemu mi onda pričamo? Dokle smo mi došli? Svi imamo dobre programe. Svi pričaju isto u suštini. Pogledajte program Levice Srbije, Borka Stefanovića. Pogledajte njihov program, prepisan naš program od reči do reči. A to je čovek koga je napravila jedna od ovih vodećih partija koji ima za cilj da razbije SPS i komuniste. Kaka je to Levica Srbije koja je zabranila, prvo nije smela da stavi petokraku na svoju obeležje, drugo, zabranila je pevanje partizanskih pesama, ide i klanja se na grob čoveka koji je skinuo zvezdu petokraku sa skupštine. Otiđite u Rusiju da vidite da li je jedna zvezda ili jedan onaj skinut. To je istorija. Ja nemam ništa protiv i ovih istorijskih. Svako ima svoj neki istorijski monument. Dražin grob tamo na
Ravnoj Gori, svako ko želi nek ide tamo. Ja imam moj kuću cveća, ona ima kralja, ovo ono, ali sam protiv toga da se to ruši, da se menjaju imena ulica, da se menja istorija, da se lažno, sve ovo što se radi, radi se protiv naroda. Pa nije slučajno sad ovo oko Nedića. Nije ovo slučajno oko Nedića. To je da zavade narod. Šta je taj unuk Nedićev drugačiji od mene? Oba dvojica idemo u pocepanim pantalonama i nemamo čega da živimo i mi treba da se svađamo. Umjesto da se zajedno sednemo, dogovorimo, to neka reše istoričari, sudovi, ali to se namjerno potencira. Sad ćete vidjeti ove razne sporove sudske, evo krenulo je već, ovi su uhap, oko ovih, oko tajkuna, oko ovoga, suđenja, sve to. To je sve politička igra. Vi danas nemate nezavisno sudstvo. Koje je to nezavisno sudstvo koje nama ne dozvoljava da nasledimo bilo šta? A znate zašto? Zato što je sve pokradeno. Jedno je papir koji sudija ima, a drugo je šta je stvarno stanje. Ne tražimo mi ništa. Moj otac je tražio 4 svečane uniforme sa kopijom ordenja i kopijom lenti. Ništa više za nas 4 dece. Ni to nije dobio. Sve što su dobili od pokojnog dede je nekih 13-14 hiljada što maraka, što dolara, koje su bili od autorskih honorara. To je jedino što je porodica Broz, Miša, Jovanka i Žarko dobili. Oni tamo navode da je porodica dobila. Pa kako je to sudstvo onda? Kako je to sudstvo koje pronalazi? Ali ovo je čisto zavadi narod pa vlada. I dok li ćemo tako živjeti, dok li ćemo se tako ponašati, dok li ćemo razmišljati o tome da treba komšija, sad više nema više komši da crkne krava, nego meni da crkne krava da ja komši ne dajem mleko. Pa kakav smo mi to onda narod? Danas mene napadaju, eno vidim po tim raznim, nek ide u Hrvatsku, šta će on ustaša tu? Ljudi moji, ja sam rođen u Srbiji. Kršten sam u Ruskoj crkvi. U sebi imam 75% ruske krvi. Ja ne mogu toga da se odreknem, niti želim da se odreknem. Ali to je nešto što neko koristi da bi nama naudio svima, jer ipak mi kao komunistička partija imamo mnogo pristalica u Srbiji. Dobro. Uvažavanje političkog sagovornika, ja mislim da su te teme koje su ovdje bile na dnevnom redu stvar političke prošlosti. Njih treba prepustiti istoričarima. A to sam ja rekao. Njih treba prepustiti istoričarima. Srbija nema vremena za to. Ona ima i znatno slavnije, zapravo ima slavnije stranice svoje istorije, pa u ovom trenutku ne može da se na njih osvrće u meri u kojoj bi to mogla, jer ima veoma dramatičnu stvarnost i vrlo neizvestnu budućnost. To nije fraza. I utoliko ja mislim da odgovor na ta pitanja mogu dati upravo oni ljudi o kojima sam ja malo čas govorio. Ljudi koje bi De Gaulle u svojoj čuvenoj razlici između političara i državnika markirao kao ljude koji misle na buduću generaciju, a ne na budući mandat. Jer ja se bojim da veliki broj političara koji su ostareli ne mogu više od jednog mandata da doguraju. Tako da oni ne mogu ni da razmišljaju o tome. To je stvar biologije. Prosto se treba sa nekim stvarima pomiriti. Ja sam ušao u politiku na listu Narodnog saveza Klišić-Parović zato jer sam uveren da su ta dvojica ljudi državničkog formata, da oni u sebi imaju i političkog dara i političkog talenta, ali da imaju i državnu ideju da nose sa sobom. I onaj ko rešava državna pitanja, ja sam uz njega i pozivam sve one koji su se odmakli od politike da je ovo najzad šansa da se u pristojenoj srpskoj politici vrate pristojni ljudi, odgovorni ljudi, ljudi sa znanjima, koji neće amaterizovati politiku i svoditi je na nivo da ona bude dostupna ama baš svakome. Znate, kod nas Srba ljudi idu da im urede frizuru profesionalni frizeri, što je potpuno u redu, ali o državnim pitanjima će naravno da uđu i da se bave kao šale, bez ikakve prepreke.
To su mnogo ozbiljna pitanja, ona se tiču miliona. Jer meni uvijek pada na pamet onaj razgovor koji postoji u dokumentaciji između De Gaulle-a i Malraux-a, čuvenog intelektualca francuskog koji nije ušao u akademiju i njemu je napravljen spomenik ispred francuske akademije na kome piše: više smo mi izgubili što vi niste unutra nego vi što niste sa nama. Taj Malraux koji je bio prijatelj sa De Gaulle-om je na Jelisijskim poljima posle uspostavljanja Pete Francuske republike, razgovarajući sa De Gaulle-om, De Gaulle mu je rekao: dragi moj prijatelju Malraux, mi smo završili posao i sad je red da se povučemo. Malraux mu je rekao: Charles, mi nismo završili posao, mi smo napravili državu, ali oni su nam mondijalisti, uzeli decu, uzeli su nam škole i oni će napraviti ljude koji će biti protiv toga što je naše delo. Zato će Narodni savez Klišić-Parović veliki akcenat staviti na obrazovanje, na kulturu. Jer ja, nije moje da hvalim ili ne hvalim, prosto kao činjenica zdravog i normalnog čoveka, vrlo je dobro da se obnavljaju škole i da uslovi za školovanje dece budu bolji. To je sjajno. Međutim, mnogo je važnije od toga ko i šta deca uče. To je ključno pitanje. I Narodni savez Glišić-Parović će obratiti pažnju da se naše obrazovanje usaglasi sa modernim stremljenjima u nauci, ali da ne napusti tradicionalne obrasce, kulturne korene, svoj iskon. Naravno, jednako tako svi drugi građani u Srbiji imaju pravo da se školuju, to ovde u Vojvodini, koliko znam, je i praksa, na svojim jezicima. Jer ja bar znam šta znači biti obespravljen i neravnopravan, jer sam živeo u Hrvatskoj. I još da dodam, ako prihvatite ovaj moj amandman, a pre toga da deca ne budu žrtve svakojakih besprizornih tipova po tim školama, za koje danas kažu da mogu da dobiju ukor ili smanjenu ocenu iz vladanja, ja, ovo je delimično predizborna tema, ali ja upućujem apel svima, i vama, i SPS-u, i komunistima, a prevashodno ministru prosvete. Ukoliko vi nekome ko nekoga prebija danima u školskom klozetu kažete da je maksimalna kazna ukor ili snižena ocena iz vladanja, to je zeleno svetlo da se sutra dalje takva stvar ponovi. Prema tome, bez obzira na predizborni marketing iz koje smo partije, dajte da se u školama gde su nama najmilija, to su naša deca, vi ste me, Boro, ponukali da to kažem, da im obezbedimo najpre bezbednost i da idu u tu školu bez straha. Šta kaže majka jednog dečaka koji je zlostavljan? Kad mu pomenem školu, on počne da se trese. To je trajna trauma, to psiholozi bolje znaju od mene, trajna trauma za to dete koje će tu traumu da vuče do kraja školovanja. Dakle, na prvom mestu moramo te škole učiniti makar koliko toliko pristojnim mestom za život. Izvinjavam se zaista, ali ste me inspirisali. Da, ali je teško danas škole dovesti u nešto, u neku normalu, ako ti nastavnici predaju toj deci, razmišljaju šta njihova deca kod kuće imaju da jedu. To je problem, što nisu plaćeni oni koji treba da vode računa o deci. I onda dođu i kažu: vaše dete ne valja. Pa čekajte, kako moje dete ne valja ako sam ja moje dete vama pomerio i dete je pola radnog dana sa vama? I vi ga vaspitavate. Ali mala plata nije opravdanje za... Pa nije opravdanje, ali ljudi su ljudi. Slažem se, slažem se, slažem se. Tako je. Ne može svako biti učitelj. Naravno. A kod nas može. E, gospodo, pre nego što pozovemo i uvažene gledaoce, gospodin Pastor juče raspisao pokrajinske izbore, da skratim pitanje, pošto je vreme brzo promiče, Vojvodina je i tema, a naravno izbori su i u pokrajini Vojvodini. Šta, sa kojim tačkama se ključnim obraćate biračima u pokrajini?
gospodine Brozović. Biračima to da se borimo za bolji život naroda, da se borimo za našu decu, da se borimo za poljoprivrednike, da se borimo za stočare, da se borimo za vojsku, za policiju, za sve ono što smo nekad imali bezbedno i ovo ono. Imamo ljude, na kraju krajeva Ivica Dačić je školovani političar, uspeo je pored svih nedaća 26 godina da se održi u politici, ima svoje saradnike kao što je Bajatović na teritoriji Vojvodine. Međutim, svi ovi neprijatelji pokušavaju da unište, jer njima to smeta. Njima smeta je nešto što bi narod prihvatio, jer narod zna, nije zaboravio kako je nekad živeo i šta je imao. Osnovno je način života. Nije bitan poredak, bitno je način života i ono što smo imali. Kao što priče Bajatović ima platu ne znam koliko. A ljudi moji, što ne kažu istinu? Da Bajatović to što ima daje za humanitarne svrhe. Zašto ne kažu istinu? Jedno je reći ovo. I onda, eno, vidio sam to sad po ovim medijima i ovom, čini mi se, da smo pričali o tome pre ovoga. Prema tome smatram da imamo dobre ljude, dobre stručnjake, dobre privrednike, dobro sve, ali samo treba to prilagoditi, ali to možemo samo ako smo zajedno. Ako smo svi za to, ali ako se mi delimo na stranke ovoga ili onoga i ako se delimo na po istorijskim i po verskim i po bilo kojim činjenicama, nama nema napretka. Mi moramo svi zajedno da počnemo se borimo za to. Ali ovo danas, ovo što je gospodin rekao, ovo tamo stranke koje kakve se skupile, ali sad je cilj samo uništiti nas i SPS. Najgore je to. Najgore je to što uvek treba nekoga uništiti da bi neko novi došao. A to ne radi se to politikom mozga naših političara. Znate li ko vodi u SNS-u marketing i sve? Jevrin koji radi i Obami i svima. Pa nemojmo pričama. Znači, mene treba da uči neko ko je došao iz inostranstva, koji ne zna kakva je naša domaća politika i naš domaći čovjek, da uči kako treba se radi. Sramo. Svet se nesporno univerzalizuje. I... Ne zaboravite samo Vojvodinu. Da, kako da ne, od toga... kako da zaboravim Vojvodinu? To je vojvodstvo Srbija. Znate, to nije Vojvodina. Ona je kao vojvodstvo Srbija ušla u Srbiju i prisajedinila se Srbiji. I to je činjenica od prvog značaja. Narodni savez... Glišić Parović je u tom smislu, jer je politika i država ima izvesnu simboličku ravan i na nivou simbola funkcioniše također. Napravit ćemo muzej prisajedinjenja Vojvodstva Srbije. To nije bez značaja. Zašto sam počeo sa ovom rečenicom o univerzalizaciji sveta i ujednačavanju sveta s obzirom na oblike života, tehnologije i ostale razloge? Zato da bih rekao da posebnost Vojvodine više nije na onaj način izražena kao što je to nekada bilo. I da se jedinstvenost Srbije mora izraziti i preko vlasti. Ja sam kao čovjek koji je studirao politiku, zna šta je politika, kandidovao se na listi, ušao naravno u političku utakmicu, za to da smenim vlast, i republičku, i pokrajinsku, i lokalnu gde se kandidujemo. Mislim da je smena pokrajinske vlasti, vlasti u Vojvodini, prvorazredni zadatak. Zato što je ona uspela da Vojvodinu učini lošijom nego što bi to po svim kriterijumima morala da bude. Nema ni jednog obrazloženja za to. A drugo, ona je pokušala da malo u mačevanju, izvinjavam se na tom izrazu, sa Beogradom izražava nekakve specifičnosti. Zato je moja želja i sav svoj politički napor i znanje i umeće i mog Narodnog saveza Glišić-Parović upotrebiti i usmeriti u pravcu da se ujednači vlast u Srbiji i Vojvodini.
Jer neujednačenost vlasti, bojim se da može da dovodi do nekih veoma opasnih dezintegrativnih procesa koji bi imali daleko sežne posljedice po integritet Srbije. A Srbija je teritorijalno ugrožena od strane juga, sa Kosova i Metohije. Ne treba prenebrignuti tu činjenicu. To pitanje je također važno pitanje, jer država je kao staklo. Ili je novo i celo, što bi rekao Ivo Andrić, ili ne postoji kao staklo. Zahvaljujem, gospodo. Obavezni smo sa, čini mi se, političkim marketingom, pa se vraćamo u studio i uskoro ćemo uključiti i naše uvažene gledaoce u program. Preživeli smo teška vremena. Bili smo podeljena nacija, bez budućnosti. Oči cele Srbije uperene su danas u nas, sa istim pitanjem. Kuda dalje? Kako dalje? I šta nas sutra čeka? Promene su uvek bolne, ali napredak već može da se vidi i oseti. Prešli smo dugačak put i iz ambisa stigli na put nade. U svetu više niko ne upire prstom na nas. Zaslužili smo poštovanje drugih naroda, jer smo smogli snage da se menjamo. I zato što nikog nismo lagali. Naš zadatak je da svi imaju pristojan život u Srbiji kao bilo gde u Evropi. Svako mora da ima šansu za dobar posao, koji može na častan i pošten način da izdržava porodicu. Naše bolnice biće dobro opremljene i obezbedit ćemo bolje lečenje za svakog. Hoćemo da vratimo dostojanstvo prosveti i pružimo bolje obrazovanje našoj deci. Zakoni važe jednako za sve, a tajkuni nikad više neće upravljati našom zemljom. I zato nema povratka u prošlost. Ne smemo da zastanemo, sad je vreme da nastavimo snažno i odlučno da izgradimo ponosnu naciju koja ima budućnost zajedno, jer samo ujedinjeni možemo da se odupremo svim iskušenjima koja su pred nama. Ovo je borba koja traje, borba za budućnost. Nikada je teško, mi ne odustajemo, jer na kraju mi smo narod pobednika. Srbija pobeđuje. Emisija Ekstremi na televiziji Most, predsjednik komunističke partije Josip Joška Broz sa moje desne strane, Borivoje Rašuo, predsjednik političkog saveta Treće Srbije i kandidat na listi Narodni savez. Večeras moji i vaši uvaženi sagovornici. Gospodo, treba da pozovemo uvažene gledalce, ali jedno pitanje je ostalo nepostavljeno sa moje strane, pa ću vas zamoliti za kratak odgovor, pošto je već 22:05, veoma ste vi koncizni i ne mogu da vam zamerim, niste odgovarali preopširno, ali je to izuzetno važno pitanje. Gospodine Rašuo, kakav je stav molit ću vas u skraćenoj formi, vašeg saveza prema savezima vojno-političkim, mislim, dakle, na NATO neutralnost i taj veoma složeni korpus bezbednostnih pitanja? Srbija, s obzirom na tragično iskustvo i strašnu golgotu koju je proživela 1999. godine u agresiji NATO-a na nju, apsolutno ne sme da ima to u domenu svojih razmišljanja, pristupanju NATO-u. Ona mora da očuva, i Narodni savez Glišić-Parović insistira na toj politici aktivne vojne neutralnosti, kojoj priključuje i političku neutralnost. Jer i politička neutralnost je tu veoma važan moment iz razloga što se pristupanje Evropskoj uniji zapravo
uslovljava pristupanju NATO-a. Da. Dakle, Srbija radi očuvanja svog identiteta, integriteta i dostojanstva, a konačno i interesa u krajnjoj liniji, koji su geopolitički definisani, nikada ne sme da pristane na ulazak u NATO. Svako uvlačenje Srbije u NATO je gubljenje njenog identiteta, gubljenje prava da kaže reč protiv onoga što je se dešavalo u neposrednoj prošlosti, a ja bih za ovu priliku hteo da naglasim jedan moment koji je na mene, eto da za gledaoce kažem da pišem i poeziju, i vi ste to u uvodu i rekli, kao pesnika najsnažniji utisak ostavilo, to je bila jedna kratka vest u aprilu mesecu 99. godine, kada je jedna učiteljica u Hamburgu u Nemačkoj đacima, to je škola, znate, i na takve škole treba imati primedbe gde se deca zloupotrebljavaju u političke svrhe, rekla, jesmo li za bombardovanje Srbije? Svi su digli ruke. Jedna devojčica koja se zove Katarina Nedeljković, 12 godina, je rekla, ne, ja nisam. To je na mene ostavilo najstrašniji utisak. I to ne koje je izrekla ta devojčica je jedno od najvažnijih ne u modernoj srpskoj istoriji, ako ne i u njenoj celokupnoj istoriji. A toj priči bih priključio još jednu, Milicu Rakić, o kojoj sam napisao i pesmu, koja je najnevinija žrtva svih ratova. Te činjenice, samo da su te dve činjenice, pa bi bilo dovoljno, a da ne govorim o mnogo krupnijim geostrateškim razlozima, sa kim se mi zavađamo kada postanemo prijatelji sa NATO. Znate, ti rizici ne smeju nikako da se preuzmu i svaka odgovorna državna vlast će nastojati da Srbiju održi u neutralnom statusu. Dobro. To je možda maksimum, ali i minimum. Joška, izvolite, kakav je vaš stav prema savezima? Mi kao komunistička partija smo protiv bilo kakvog ulaska u NATO. Mi ne možemo zaboraviti sva ona bombardovanja. Nije samo Milica tu. 78 dece je ubijeno u NATO bombardovanju. Naravno. 1700 ljudi je ubijeno. Srušeno je, ne znam koliko je, mi smo to sve ima na sajtu, stavili smo sve to. Ja ne mogu pružiti ruku nekome koje, zbog koga su moji unuci svaku noć bežali pod sto ili pod krevet na Novom Beogradu jer su bombe padale oko njih. Ja to ne mogu zaboraviti i ne mogu oprostiti akciju Milosrdni anđeo. Šta je Milosrdni anđeo? Milosrdni anđeo, Milica, deca koja su izginula. Kakav NATO? Ali na kraj krajeva, ja se ne pitam, niti verujem da se iko od nas pita. Onaj ko je na vlasti, on donosi odluke. Ali smatram da taka stvar može samo da se reši voljom naroda. Neka narod, nek se izađe na referendum, pa neka narod kaže. A onda ćemo videti ti koji zagovaraju NATO i ono, da li je narod uz to. Oni pokušavaju sad ove izbore da prikažu kao da je narod uz njih. Nije. Nije to pitanje. Ovo je sada da li su za dobre odnose sa Amerikom, Nemačkom ili sa Rusijom. To je pitanje sad ovih izbora. Jedni zastupaju jedno, drugi zastupaju drugo. Ali NATO nikada. Nikada. I dok god budem živ, ne mogu oprostiti sve ono što se dogodilo. Jer sam se nagledao svega, obišao sam sve mostove, sve porušene zgrade sam obišao. Sramota. Konačno, ja sam potpisnik peticije 200 intelektualaca srpskih koju je inicirao Vojislav Koštunica, koji je i rodonačelnik neutralne politike Srbije, vojne neutralnosti. I potpisao sam tu peticiju i mislim da je taj moment potpisivanja te peticije u dobroj meri zaustavio Tadićevu
vladu, jer je on zapravo bio i predsjednik države i predsjednik vlade i sve, da taj proces približavanja NATO-u ne bude. I samo još jednu rečenicu. Ja sam kao simbole naveo ove dve devojčice. Sve žrtve ja prihvatam, ali nije samo NATO krenuo u rat sa Srbijom 99. godine. Krenulo je to mnogo ranije, od 93. 94. godine. Prvi radar koji je NATO bombardovao svojom raketom je bombardovan srpski na Udbini, u Lici, u Republici Srpskoj Krajini. Ja sam tada bio ministar i znam iz prve ruke kada se to desilo. Dakle, ratujuća strana je NATO bio u sukobima našim sa u ratu 91. i 95. godine. A u čijoj vladi je bio Vuk Drašković koji je potpisao NATO-u da može da radi šta hoće? U mojoj nije, niti bi bio. Pa, u redu, u čijoj? On je potpisao sve to. On nas je doveo do svega toga. Dobro. Gospodo, krajnje je vreme da uključimo i naše uvažene gledalce. 021-662-3157. Predsjednik političkog saveta Treće Srbije, Borivoje Rašo, sa moje leve strane, sa moje desne strane predsjednik komunističke partije i kandidat na listi SPS-a Jedinstvene Srbije, Josip Joška Broz, sa moje desne strane, spremni radi da odgovore na sva vaša ugodna i neugodna pitanja. 021-662-3157. Pre nego što uključimo prvog gledalca ili gledateljku koji su na vezi, pogledat ćemo anketu sa zanimljivim pitanjem. Za Jošku će to biti više nego zanimljivo. Kako sagledavate istorijsku ulogu Josipa Broza Tita i marketing? Vraćamo se u studio da uključimo prvog gledalca. Kako ocenjujete istorijski uticaj Josipa Broza Tita? Kako? To je onako prošlost. Da vam kažem, živjela sam u inostranstvu. Ja sam rođena u njegovom vremenu i evo, još živim. I za svakog je on bio Tito pa Tito. I znam kada je umro, živjela sam tada u Parizu. Ja sam dobila od gazde slobodan dan da gledam sahranu. Onda smo svi plakali, a sad vidim kao zrela da nije to baš to. Kataklizma. Šalim se, kamo sreće da je živ čovjek. Znači, sve je bilo u redu za vreme njegove vladavine, tako da kad bi nam se vratio, bio bi sistem stabilniji. Eto. S jedne strane je bio dobar vladar, s druge strane je pravi velike kredite. Pa samo je dovoljna činjenica da mu je sahrana valjda najposjećenija u istoriji od strane diplomata, kraljeva i predsjednika. Srbija je nasledila sve dugove Jugoslavije, tako da ne znam, možda smo bili priznati u svetu, ali po nekom finansijskoj i ekonomskoj stanju možda nije on kriv, ali ovi posle njega mislim da više jesu. Šarmantno. Ostavio traga u mnogim generacijama i ostavio traga u istoriji ove zemlje. Zadovoljna sam bila mlada i devojčica i devojka, ali znam dosta stvari koje nisu bile u redu. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Emisija Ekstremi na televiziji Most, sreda 21 čas premijerno. Predsjednik političkog saveta Treće Srbije Borivoje Rašo i predsjednik komunističke partije Josip Joška Broz. Dobroveče, odakle se javljate? Slušamo vas pažnjom, izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Javljam se iz Novog Sada. Slušamo vas pažnjom. Ja bih pozdravio čovjeka sa vaše desne strane, gospodina Broza. Ja bih rekao čovjek. Za vas, voditelju, teo bih da kažem da vi više niste na televizije koju sam ja do sad gledao. Promenili ste kurs, za sada samo toliko.
za gospodina sa vaše leve strane, koji je rekao 7-8 puta, možda i više, da ne kažem gebelsovski Parović Glišić, što više puta ponavlja, nema potrebe da ponavlja toliko, da su isti ti ljudi izgubili kod mene dostojanstvo, jer je za njih skupio potpise. SNS. Znači, vi ste skupili potpise tako što je SNS skupio sa strane bare Krise, Šangaja i Podbare. Znači, radite za SNS i vidi se da gostujete na svim televizijama i Glišić i Parović. Znači, vi njih toliko sad reklamirate, rekao sam na koji način, to nije dobro. Tu nema dostojanstva, tu nema politike, tu nema ničega. Mladi su ljudi. Mogli su da izgrade neku politiku, oni više nemaju ništa. Dobro. Dopustili su da ih kupi, ja to tako vidim, dopustili su da ih kupi Vučić. A ja imam dokaz za ovo, jer je moj komšija glasao za njih i mnogi ljudi koje poznaje. Zahvaljujem, ali nešto ste pobrkali, jer glasanje će tek biti 24. aprila. Nisam shvatio zašto sam ja promenio kurs i na kojoj sam televiziji, a nisam ni primetio Glišića i Parovića na svim televizijama i u svim terminima. Verovatno bi oni voljeli da ste vi u pravu, ali primećujem neke druge stalno na svim terminima. Znate kako, ovaj uvaženi gospodin koji je imao ove primetbe, odnosno ovu laž, usudio bih se reći, da to nazovem pravim srpskim imenom, oko prikupljanja potpisa od strane Srpske napredne stranke za našu listu. Ta optužba koja je išla prema meni da gebelsovskim metodom pokušavam da promovišem politiku za koju se zalažem, pa zapravo to je osnovni zadatak da ja građane uverim da glasaju za listu koja, po mojoj oceni, ima politiku, ima način da reši ključne probleme Srbije. I zapravo njegova ocena i ovo što je izrekao spada u domen gebelsovske ideologije i gebelsovske propagande. Dobroveče, odakle se javljate? Slušamo vas. Smederevska Palanka, Slavica na mini. Slavica iz Smederevske Palanke, izvolite, slušamo vas. Imam pitanje, da li znate da preko 60% naroda je za monarhiju i da nisu za titulistički projekat uništenje srpskog naroda i Srbije. Hvala. Nisam baš sve razumeo. Preko 60% naroda kaže da je za monarhiju. Ja sam razumeo i zahvaljujem se na ovom pitanju. Kada sam malo čas gledao anketu o Josipu Brozu, palo mi je na pamet da ne bi bilo loše da se kao ravnoteža napravila jedna anketa o kralju Aleksandru ili kralju Petru. Kralju Petru. To preporučujem pa da se vidi i onda bi se zaista pokazalo koliko je srpskog naroda za monarhiju i koliko je zapravo taj oblik uređenja takođe legitiman i ima pravo građanstva kao i republika. Možda bi i to trebalo rešiti na referendumu. Tako je, potpuno ste u pravu, to je isto referendumsko pitanje. To je opet zavađanje naroda, da kad budem načisto jasno. Ja mislim da je sasvim svejedno da li je ovaj ili onaj na vlasti ako pruži narodu bolji život, ali mi od te monarhije ne vidimo ništa nego ovog princa Čarsla koji je više naučio za 3,5 sata što je boravio u Beloj reči nego prestolonaslednik koji živi tu 9 godina, 10 godina. Monarhija nije samo stvar monarha. Monarhija je sistem vrednosti. Monarhija je institucionalno rešavanje ključnih pitanja. Rešavanje, vađenje para narodu iz džepova da bi izdržavali kraljevsku porodicu. Dobro, gospodo, nemojte. Lažemo, to je istina. Nemojte dalje u polemiku da ne bi gledalac ostao uskraćen. Dobroveče, odakle nas javljate? Slušamo vas. Dobroveče, moje poštovanje. Javim se iz Novog Sada. Slušamo vas, pažnjim. Prvo bih podržao vas sa onom izjavom za maltretiranje deteta sad u ovo zadnje što je ovdje osmatiš da su maltretirali ovo dete. Da. Šesti razred. Svaka vam čast, gledao sam televiziju, pratim niko, to sada jedino ste se vi setili. I ostaje, emisija vam je na nivou ko što je bilo, ostaje sada bez obzira šta je malo predvišnji gledala seka. Teo bi još tu samo da dodam da obični ljudi se bore za svoju decu.
Međutim, jedna visoka zvaničnica persona, jedna dama je rekla, kako sećate možda da je bilo na kompjuterima, gdje su objavili obnaženo telo jedne devojčice i šta ja znam, sad da ne idem u detalje. Ona je objavila da je to šala. Razumete, to nije šala. Od te šale se stvara to što se stvaralo da 6 mjeseci maltretiraju dete. Nije to jedini slučaj. Vi znate bolje od mene. Da skratim tu po tom pitanju, svaka vam čast izražavam podršku i ja bih voleo barem 100 često u emisijama da pominjete to da se to veštačko maltretiranje dece u školi jednom prekine za svagde, ne upomenom, nego izbaci napolje, nije za školu, neka sedi kući, neka maltretira svoju mamu i tatu. Ne bi više o tome. Pozdravljam gospodina Broza, gledao sam ga par puta na emisiji, on sad kaže za Bajatovića kako daje pare humanitarnim, pa ti daje on 20, koliko dobija 20.000 evra i daje, pa neka on izvadi, neka dobije platu 30.000, ko što i ostali dobijaju smrtnici, pa neka onda da novce, razumije. Te partizacije, ta partizacija se dovela dok i jeste. A gospodinu iz Treće Srbije, ja znam da nije trojica su bile to dveri su osnovali, pratio sam njihovo jedno vreme, pa se to posle razišlo svako svoje kod Daško i Čivić. Oni su se uklepili u toj informatici. I oni tu sad koliko će rupaju, pokupili su zajedno sa sudom, gde je njih i gde sud to, sud donosi uvek presudu njihovu korist, bez obzira što oni pokradu, to je bilo ona fera. Dobro, ne možemo, nemojte, te ko je šta pokrao, to utvrđuje sud. I ne možemo tom terminologijom, možete kritikovati, ali bez uvreda. Gospodo, ako neko ima neki komentar? Samo da kažem ovo, to oko dece i korišćenja dece. Ja koliko se sjećam, mi smo pre par godina uveli neki zakon da je zabranjeno koristiti decu u političke svrhe. Opet se to radi isto, ko da nema zakona ove zemlje. Pa mi imamo odlične zakone, mi ih menjamo po trenutnoj političkoj situaciji. Imamo zakone o svemu, ali ih se ne pridržavamo. Šta nam vrede zakoni? Zabranjeno je decu koristiti. Pogledajte ove danas političare što idu po terenu. Dečice, grliš po školama, po ome, po onome. Nije sramota. Sramota ta deca sutra. Ali to je u stvari uticaj na decu za sutra da ih vrbuješ za svoje neke potrebe. To je sramota. Ili imate prije Bora nešto? Pa evo na kraju ja bih zaželeo građanima... Ali još nije kraj, imat ćemo još dva uključenja. Izvinjavam se. Ne, nisam ništa mislio oko ovoga. Naravno da podržavam to da se deca ne uključuju u politiku, da se ne zloupotrebljavaju i da se naravno... Politiku ni u marketing. Politika da se vodi među ozbiljnim ljudima, odgovornim ljudima i to je onaj moment koji bih ja još jednom hteo da istaknem, da se vrati dostojanstvo politici kako nedostojanstveni ljudi ne bi mogli da učestvuju u njoj. To je suština. Imamo vremena za još dva uključenja. Dobroveče, ko je sa nama, odakle nam se javljate, slušamo vas. Dobroveče, Vojvođanka jedna. Hoću da pozdravim... A gde ste vi u Vojvodini? Hoću da pozdravim Jošku Broza i da kažem da ima pravo, pogotovo u Rakovcu. Dobro. I da ima apsolutno pravo ovo u vezi ovih raketa što je rekao i uopšte ovih prevoza u vezi obezbeđenja. Jer kad bi mi imali našu školu, onu milicijsku koja je trajala 3 godine, a ne sad 8 mjeseci, i kad bi imali akademiju gde bi završavali svi naši momci, pa posle toga se zapošljavali u bezbednosti i miliciji i svi redom, onda bi sve bilo sigurno bolje i sigurnije i ne bi možda bilo toliko potplaćivanja ili da toliko loše rade svoj posao. Dobro. Tako. Zahvaljujemo. Uvaženi gledateljki, izvolite. Hvala vam, u pravu ste potpuno. Došli smo u situaciji da naša policija, nažalost, ne samo jedan deo danas je u sprezi sa kriminalnim raznim organizacijama, vidite šta se događa, te su zaštite ove tajkune, te su im obezbeđenja po splavovima, po ono. A zašto? Zato što ljudi nemaju platu. Pogledajte vi, ja svaki dan krenem na put, na naplatnoj rampi po 5-6 momaka u uniformi čeka da ide kući. Pa kako je to radno vreme kad on treba da radi maltene 12 sati i onda mu treba još 10 sati da bi se dovezao dole do Požarevca ili odakle je došao?
To je... Pa ne, u kakvom je stanju naša država, ja sam uvek imao neku pojmovnost države vezanu za železnicu. I nekako, pored ovih klasičnih državnih institucija, kao što su policija i vojska, i železnica mi je bila ogledalo jedne države. I mi danas možemo zamisliti kakva je Srbija država prema njenoj železnici, a onda se to naravno proširuje i na sve sektore društva. To je potpuno jedno devastiranje koje treba, zato kažem, da odgovorni ljudi, sposobni i obrazovani, mogu da dovedu u red Srbiju. I dobro, ja se nadam da će to građani na ovim izborima prepoznati. Imamo vremena za još jednog gledalca. Dobroveče, odakle nam se javljate? Slušamo vas. Halo. Dobroveče, Dragan ovde. Dragane, odakle nam se javljate? Iz Smederevske Palanke. Slušamo vas pažnjom. Imam jedno pitanje za gospodina Jošku Broza. Zna li on da se priprema optužnica protiv Josipa Broza Tita za genocid nad srpskim narodom? I kakav će on stav zauzeti povodom toga? Dobro. Znam ja. Znam i odakle vetar duva. Pa nije uzalo dovo rehabilitacije ovih državnih neprijatelja od Nedića, od ovoga, to je vrhunac svega. Treba da bude rehabilitacija Hitlera, a neko mora da bude kriv za sve ono što su napravili ovi posle njega, znači za genocid na Srbima. Kakav je on genocid? Ako su ljudi radili genocid neki, i ako je ikako postao genocid, treba da odgovara onaj koji je u tome učestvovao. A ne čovjek koji je bio na vrhu države, koji nije pola stvari mogao 45. 6. i 7. da zna šta se događa na teritoriji, ni od Golog otoka, ni od ostalog. Prema tome, te vaše priče ne prolaze kod ovog naroda, jer sve više je mladi koji pitaju svog oca, tata, kako kupi mi cipela, on kaže ne mogu. A kako si ti kupio? Pa kaže ja sam za maturu išao u Trst i kupio. A kad to budemo imali, onda možemo nekome da sudimo. Dok to ne budemo imali, ne možemo nikome da sudimo. Gospodine Rašo, sad je trenutak za najzaključak od malo čas koji ste započeli. Pa evo, jer je još 2 minuta do kraja emisije. Ja građanima Srbije želim fer i poštene izbore, kako u glasanju, tako i još više u brojanju. Želim im bolju vlast od ove koju imamo danas, a bolju vlast će dobiti ukoliko budu glasali za listu pod brojem 9. Onaj gledalac je neslučajno rekao da sam 9 puta pomenuo Glišića i Parovića i Narodni savez. Evo ja to činim i 10. put. I nadam se da ćete najviše, dragi građani, uraditi za sebe ukoliko budete glasali za nas. Hvala vam. Joška. Pa ja samo mogu jednu stvar da kažem. Mi smo dokazali da umemo da gradimo zemlju, dokazali smo da umemo da radimo, dokazali smo da imamo ekonomiju, kako se vodi ekonomija, sve smo dokazali u proteklom periodu. Danas je došlo vreme da nam građani daju poverenje da to i ostvarimo. Ovo je prvi put da neko nov ulazi u parlament. Čuće šta ću sve reći u tom parlamentu. Nikad se neću složiti sa nekim uništavanjem domaće privrede, niti šta. Zato pozivam sve one koji žele da nam pomognu da napravimo neki pomak u ovom društvu. Ne samo da obećavamo, jer obećanja su jedno, ali činjenje je drugo. Neka glasaju za ovu koaliciju SPS i pod brojem 3, pa ćemo onda da se čujemo, ili imat ćemo i predstavnike u pokrajinskom, znači i u republičkom, pa ćemo onda da se čujemo i vidimo ko je šta uradio. Gospodo, veliko hvala na civilizovanom razgovoru, kao što smo na početku insistirali, tako je i bilo, bez obzira na neslaganja, bilo je i konsenzusa, bilo je i neslaganja, ali smo očuvali nivo. Hvala gledaocima koji su se uključili, bez obzira na i na kritičke note koje su se mogle čuti, i to je dobrodošlo jer ovo je otvorena emisija i sva mišljenja su dobrodošla. Reprize večeras 50 minuta posle ponoći oko 10 do 1, ako se ne varam, sutra u 12.10, a od ranih jutarnjih sati na YouTube-u Broz Rašuo i Iz jednog komada na internetu će biti
emisija prisutna za sve gledaoce širom Srbije i širom planete Zemlje. Gospodo, još jednom veliko hvala i vidimo se i u budući ovom studiju. Hvala i vama. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta.